Došli, Jurče. Bolje vas našao i hvala vam na dolasku, na želji da me saslušate, na vašoj ljubavi. Dok sam živeo u planini, u Isposnici, kao pustinjak, posle svake ili posle svake jače, dublje molitve u toj divljini gore u planini na 1300 metara, posle svake jače molitve, a svaka molitva je jaka, ali posebno ona molitva kada čovjek u tišini, u samoći, u divljini biva samo on i Gospod Bog u celom univerzumu, i onda u toj ganutosti, u toj veličanstvenosti, u toj radosti, u tom pokajanju, čoveku poteku suze iz očiju, najprije iz srca, pa se onda podignu do grla i onda iz očiju poteku suze od radosti. I u takvim momentima, iako ne smatram sebe nikakvim pesnikom, dolazile su inspiracije, prosto su se reči same nizale. I ja sam tako pisao nešto što bih mogao nazvati pesmom, a zapravo oni koji to budu slušali odlučit će i reći će da li su to pesme ili su to samo tako neke moje fantazije. Vremeplov. Setan je i tajnovit prizvuk u kliktaju grla jastrebovog, kad zapišti dugo otegnuto nad brdima u divljini ovog bledog jutra vetrovitog. Na molitvi ranoj u keliji mojoj, u mom malom domu vremeplovu, ja ga čujem tiho u tišini, na brodu što plovi kroz vreme, u samoći mojoj, ovde na visini. Sve je čvrsto na svom mestu, ali moj dom nevidljivo plovi. Ja to, dok molitva traje, znam. Duboko u duši i u celom biću, svedočanstvo njeno jasno osjećam. Plovi vremeplov brod moj, ka onome neumitnom danu, gde je sudbonosna večna luka. S druge strane vremenoga okeana, gde me čeka tvoja ljubav, Bože, gde me čeka, Hriste, tvoja ruka. Pruži mi je, Oče, i povedi k sebi onamo gde, kao što si obećao, neće biti više smrti, suza, stradanja, ni muka. Kao što reče otac Đakon, eto, bilo je ovo jedna prilično, tako da kažem, naporna, ali radosna tura po Americi, polako privodimo kraju. I iako sve to meni pruža radost, ovako da se nađem sa našim ljudima ovde, često su tu bili koji nisu srpskog porekla, ali su uglavnom bili pravoslavni hrišćani, to sve meni čini veliku radost. Sve to što ja pričam, uglavnom ljudi znaju, ništa ja to novo nešto nisam izmislio, ali eto, čini mi se da je lepo da se sastanemo i da pričamo o Bogu, o molitvi, o ljubavi, da malo zaboravimo na neke muke, na raznorazne razmirice, tračeve, ogovaranja, politiku i tako dalje. Znači, tim našim susretima ovako pri crkvama, to bude kao neki produžetak liturgije zapravo. Jedan produžetak molitve. Jer uvek kada se ljudi susretnu u ljubavi, slozi, i kada se govori o Bogu, to je zapravo kao neka vrsta produžene molitve, a kada je molitva prisutna, onda je i sve prisutno u srcu, onda je dobro, toplo, mirno, radosno. Ali, s obzirom da sam ja čovjek od krvi i mesa, polako kako teče ova tura, ovo moje proputovanje kroz istočnoameričku eparhiju, polako dolazi malo do zamora, do malaksalosti, postje. I danas, od ranog jutra, da li to i zbog vremena ili zbog već malo jednog zamora,
Od ranog jutra osjećam veliku malaksalost. Mislim se da li je to neko vatame grip ili šta li. I bukvalno kao da na momente gubim svest, nekim mikrosekundama kao da gubim svest. To je s jedne strane zbog izlaska u svet, jer monah zapravo on voli da je u tišini, u miru svoje kelije, svoga manastira, onda Božje blagodat dolazi i on je razbuđen, nije gladan, nije žedan, ne spava mu se, nije mu hladno. Kad ta blagodat se povuče, onda je on gladan, žedan, spava mu se, hladno mu je. Tako i ja. Ali ja se radujem i prinosim tu žrtvu Bogu da mogu da podelim sa vernim narodom, našim sestrama i braćom, te neke radosne momente koje čovjek doživljava u kontaktu sa Bogom. I pitam sebe po ko zna koji put šta ću večeras da kažem, šta ću večeras da govorim. Sve sam već rekao što sam imao da kažem, a pogotovo što se osjećam ovako malaksalo, što mi je loše i što se bojim da, eto, ne izađem i tako nešto da pričam na pamet, bez veze, da obrukam i sebi i crkvu. I kao i obično u tim momentima, ja moram da se povučem u četiri zida neke svoje sobe, neke svoje monaške kelije i ne da legnem da spavam. Jer posle tog popodnevnog sna bude samo još gore, kao neki košmar. Nego umjesto toga, čovjek treba da se pogruzi u molitvu. Koliko god da mu je teško, koliko god da mu je loše, koliko god da je malaksao, jedva čekamo da dođemo kući da odspavamo, da potonemo, da zaboravimo, da potonemo u neku polu smrt, a to je zapravo san. I ništa time nismo uradili. Samo nam se telo još više odmorilo, još više ugojilo, a um je ostao prazan i nekako tup. Znači, što manje spavanja, to bolje. Naravno, to ne znači da ćemo sada da skapavamo od nespavanja, ali svakako da i san može da se skrati i da je to jedna vrsta navike. I što čovjek manje spava, njemu je bistriji um, mnogo toga više razmišlja, do mnogo takvih nekih ideja, novih uvida dolazi. A što više spavamo, to nam nekako život prolazi u nekom polusnu, u nekom poluživotu. I s obzirom na tako živim skoro 30 godina već i već imam iskustva o tome, uvek dolazi sa leve strane demon i kaže, ajde sad lezi, odmori, odspavaj ko čovjek, viš da si umoran, viš da si bolestan, vata te grip, šta ćeš da izađeš da pričaš tim ljudima. Ali pošto ja znam za jadac, što kaže narod, ipak neću da ga poslušam i slušam onaj glas sa desne strane koji kaže, ne, ti znaš da kada se predaš Bogu u podvigu, u trudu, u malo bdenja, da uvek dolazi osveženje. I zaista tako je bilo i danas. Otišao sam, vratili smo se u manastir Marču, ja sam se povukao gore u moju sobu, zatvorio vrata, prigušio svetlo, uzeo brojanicu u ruku i krenuo u moju ljubljenu, dragocenu, predivnu, životodavnu, živonosnu, umnu Isusovu molitvu, koja se obavlja umom, u srcu, i koja glasi, Gospode Isuse Hriste, Sine Božiji, pomiluj me grešnog ili grešnu. I ona se ponavlja umom mnogo puta. Desetine puta, stotine puta, hiljada puta. Ovaj svet je potpuno se zaludeo i zablesavio nekakvim meditacijama, jogama i raznoraznim dalekoistočnim jeftinim duhovnostima, sa tim nekakvim mantrama koje su vrlo opasne, a mi imamo tako blagoslovenu i tako dragocenu molitvu, kontemplativnu, ako ćemo da govorimo rečima ovoga današnjega vremena, koja je zapravo suštinska, istinska, dubinska, ajde tako da kažemo, meditacija, ali daleko od bilo kakve meditacije, jer meditacija je zapravo monolog, i od monologa nema ništa, a molitva je dijalog. I dijalog između ljudske duše, ljudskog duha i Božijeg duha. I tada u tim momentima zaista čovjek je
u punom kontaktu sa tvorcem univerzuma i tada može da oseti one momente za koje slobodno može reći da, sada znam koji je zaista smisao boravka i života ljudskog bića na ovoj planeti, u ovom univerzumu, u ovom postojanju. I kao i obično, i ovoga popodneva, glava buči, prosto u tim mikro nekim sekundama gubi se svest, malaksalost, umor, post je, ja nisam neki snagator, sve to napada. Međutim, i obično je to tako, obično napada umor, slabost telesna, napada demon sa raznoraznim pomislima, sumnjama. I neki put, i po pola sata, i po 45 minuta, neki put i do čitavih sat vremena, to je kao neka vrsta košmara, kao neka vrsta padanja u san, gubitka, ne znaš gde si, ali mora se istrajati, kao u svemu u životu. Ako hoćemo nešto ozbiljno da postignemo, ne možemo da se potrudimo dan, dva, ili čak ni mesec, dva dana, nego mora veliki trud da se uloži. Tako i ovde. I već ovoga popodneva, posle nekih otprilike sat vremena, tako jednog potpunog polusnenog, poluprisutnog stanja, kao što to obično biva, odjednom, u vrlo kratkom vremenskom periodu dolazi do probuđenja, dolazi do osveženja, dolazi neke radosti, ideje na viru, životna snaga, kao da sam spavao celu noć. Jer zapravo i sveti oci to kažu, a pogotovo su dosta ruski naučnici, neurolozi, psihijatri, ispitivali molitvu kao takvu sa ljudima koji se bave molitvom, uglavnom su to monasi, koji vrlo dobro znaju šta je to, i zaključili su da ljudski centralni nervni sistem se kroz molitvu, naročito umno-srdačnu molitvu, ali kroz svaku molitvu, mnogo više odmara i obnavlja nego kroz san. Zato je kroz jednu aktivnu, posvećenu, dubinsku molitvu čoveku mnogo manje vremena potrebno da oporavi i osveži svoj nervni sistem, pogotovo svoj centralni nervni sistem, koru velikog mozga, koja je zapravo centar svesti, i da na taj način mi zapravo sa mnogo manje vremena u snu sebe osvežavamo i stičemo mnoge uvide životne, mnoge nove ideje dolaze, rešenja problema. To naravno nije cilj da se u molitvi sada razmišlja rešenjima problema, ali prosto Bog u tim momentima molitve čak daje rešenja za mnoge neke dileme koje u životu nemamo, koje u životu imamo. Tako isto i sa mojim životom, sa mojim tim čudnom to mojom aktivnošću, kao jedan monah koji ide po belom svetu i drže predavanja, uvek mi zapravo u molitvi dolaze ideje, reči, misli, koncepti, šta treba reći. I tako je bilo večer i ovoga popodneva. Probuđenje, osveženje. I misao mi kaže, šta se brineš? Po ko zna koji put brineš, šta ćeš da kažeš? Nema šta da brineš, već si imao prilike da vidiš, toliko puta si brinuo, toliko puta ti od straha i od treme pred predavanje preskakalo srce. Šta ćeš da kažeš? Izlazim pred ljude, ko sam ja da bilo šta kome kažem? I uvek je bivalo kako treba. Zato što u stvari ja govorim kroz tebe. To naravno ne znači da sam ja ne znam kakav svetac i da je to Bog zapravo pronašao mene. Ali zaista kada se mi predamo Bogu potpuno, kada mu se otvorimo, onda se on otvara i nama i pomaže nam u svim aspektima životnim. Eto meni u ovom životnom aspektu, gde sam ja sad u ovom svom životnom periodu nekakav predavač. I stvarno, ako idemo na liturgiju, ako se pričešćujemo, ako se ispovedamo, ako postimo. S druge strane, kod kuće imamo svoje molitveno pravilo. Čitamo Sveto pismo. Jednom rečju predajemo sebe Bogu, otvaramo. Nemoguće je da Bog nije onda uz nas i da nam ne pomaže u svim segmentima našeg života.
To je prosto tako. Ako Bog nešto ne može, a On može sve, ali ako nešto ne može, On ne može da se otvori i preda ljudskoj duši koja se njemu otvara i predaje. I zato i ovoga popodneva je opet došlo te radosti, opet došlo do potpunog osveženja, kao da sam bio 7 dana negde na nekoj planini na odmoru. I to je ta lepota zapravo te jedne žrtve koje mi uvek prinosimo. Znači, potrebna je određena žrtva da se prinese Gospodu Bogu kroz molitvu, kroz malo eto bdenja, kroz malo gladi, kroz malo žeđi, ali ne traži Bog od nas da mi crkavamo i skapavamo. Ne, ali malo da mu kroz taj trud prikažemo koliko nam je stalo do njega. I onda on neuporedivo više, neopisivo više nama pruža svoje ljubavi i svojih moći i svojih potencija od onoga što smo mi malo prineli. Eto, malo sam pročitao neku molitvu, eto, nisam odspavao tog popodneva, eto, pričestio sam se te nedelje, a toliko bogato mi zapravo dobijamo od njega. I zato po ko zna koji put zaključujem zaista da nema brige. To je kao kad bi rekao sebi, jao, pa eto, juče sam disao i prekjuče sam disao i nakjuče sam disao, a kako ću danas da dišem? Pa disat ćeš, jer Duh Sveti, Bog diše kroz tebe, kroz tvoj metabolizam, kroz tvoj respiratorni sistem, kroz tvoj vegetativni, neurovegetativni sistem. Ne treba ni da misliš o tome. To neurologija naziva vegetativni nervni sistem, to je onaj nervni sistem koji nije pod kontrolom svesti. A to je zapravo Duh Sveti koji nama pokreće naš digestivni sistem, naš kardiovaskularni sistem, naš endokrini sistem. Mnogo ja znam šta radi moja nadbubrežna žlezda, šta radi moja tiroidna žlezda. Mnogo ja znam. Ali Duh Sveti u nama, kao što kontroliše sve moguće galaksije i galaktičke magline i milijarde i milijarde sunaca i zvezda i planeta koje u savršenom ritmu, evo već ko zna od kada, funkcionišu tako, i na mikroplanu, ovom mikrokosmičkom našem telu, sve savršeno funkcioniš. A mi stalno nešto brinemo i brigujemo i vidimo u stvari kada mu se predamo i kad prođe neki period i vidimo da je sve bilo kako treba i onda opet i tada osjećamo malo i neku grižu savesti čak, jer kroz to pokazujemo našu svoju slabost i neverje. Ja sam živeo u ovoj zemlji 6 godina, od 1987. do 1993. godine. Od moje 27. do moje 33. godine. I to je bilo uglavnom u Njujorku, 5 godina u Njujorku i 1 godinu u manastiru Svetog Tihona Zadonskog u Pensilvaniji, kod gradića Scranton. Tu je naš, blaženo počivši, sveti, vladika Nikolaj Žički, sveamerikanski i ohridski, i sve srpski, i sve planetarni, živao svoje poslednje dane, tamo bio rektor, tamo veliki kult njegov, i pamtim te dane u tom manastiru, u to vreme, znači tih ranih 90-ih, su se vodili krvavi ratovi u našoj domovini, i bila je jedna užasna mega propaganda, pogotovo u ovoj zemlji, protiv Srba, ali danas nije nešto drastično bolje. I zaista u to vreme Srbin krajem 80-ih, početkom 90-ih se osjećao kao najgora životinja za odstrel na ovoj planeti i zaista je bio to jedan veliki pritisak. Međutim, kada sam otišao tamo u manastir Svetog Tihona Zadonskog, doživeo sam jedno veliko iznenađenje. To su bili uglavnom Rusi, Amerikanci, Karpatorusi, koji su u tom manastiru živeli. Odjednom, neka neverovatna dobrodošlica, evo ga došao jedan Srbin. I to je bilo zaista predivno u tom jednom periodu kada sam ja bio, prosto se stideo da negde po Njujorku kažem sam Srbin. A tamo je bio veliki kult zapravo Svetog vladike Nikolaja, koji je svojom
harizmom i svojom svetošću, zapravo gde god je bio širio tu ljubav, tu radost Božiju, tu molitvu koju on duboko nosio u sebi, a koju je iskazao mnogim svojim spisima, pogotovo onim divnim njegovim pesmama i prosto psalmima u molitvama na jezeru. I to je bilo jedno osveženje, zaista i divno suočenje sa takvim jednim sinom našega naroda, za koga možemo slobodno reći da je možda i najveći sin našeg naroda posle Svetoga Save, a za Svetoga Savu znamo da je ravno apostolni bio, ne samo za naš narod, nego za sve pravoslavne narode. I veliku radost sam doživeo tamo i prosto duh besmrtni toga svetoga čoveka me je nosio i pomagao mi je u tim teškim periodima moje mladosti, kada sam jedva ostao živ i kada sam ušao to jedno predivno, ali gorko stanje pokajanja i lamenta nad svim tim gde sam tračio svoj život i svoju mladost. Bilo je to divno osjećanje da, eto, negde daleko u belom svetu, jedan Srbin je ostavio takav duboki impakt, takav duboki utisak. A kako je to učinio? Tako što je nosio Boga u sebi. Tako što je veliku žrtvu podneo, naročito svoga naroda, ovde u ovoj Americi, gde smo vrlo skloni da se posvađamo, da se razdvojimo, da smo jedni protiv drugih, da pričamo kako su jedni četnici, drugi su komunisti, četvrti su dotičevci, zboraši, federalci, raskolnici, Bog te pita, a u stvari samo jedan srpski narod i ništa više od toga. I da Bog da nikada više nam ne padne na pamet da potežemo koltove jedni na druge, psovke, razmirice, nesloge, negovorenja, razdore, raskole i druge gluposti koje samo uništavaju naš rod i naše seme. Šaka jada nas je ovde u ovoj velikoj zemlji i onda dopuštamo sebi takve luksuze, prosto da kažem. I daće Bog da toga više ne bude među nama, a ako bude, na takvoga neka je anatema. I drugi, jedan od isto tako velikih sinova našeg naroda i naše crkve, blaženo počivšeg patrijarha Pavla, neka mu je večna pamijati, neka se moli gore za nas, on je svojom žrtvom i svojom svetošću doveo do pomirenja šašavih i blentavih Srba ovde, koje ja duboko, duboko volim, jer je to moj narod i moj otac je mene vaspitao, duboko patriotski da volim svoj narod, ali da volim i sve druge okolne narode, i Hrvate, i Nemce, i Bugare, i koga još ima na ovom zemaljskom šaru. I taj čovek, isto kao i vladika Nikola i tako i patrijarh Pavle, on je svojom svetošću, svojom žrtvom, svojim malim, tananim, krhkim, ispošćenim telom i svojim bledim, ali svetačkim likom, kada je došao ovde i najzadrtiji Srbina, mi umemo da budemo mnogo nezgodni, ali i divni u isto vreme, prosto nisu mogli da više da teraju taj inat, jer videvši sveca ispred sebe, odnosno videvši Hrista ispred sebe u njegovoj duši, u njegovoj ličnosti, oni su bili poraženi ljubavlju, Hristovom ljubavlju koju je taj čovek nosio u sebi i prosto je to isparilo i nestalo kao nekakva izmaglica pred jutarnjim suncem. Zato je jako bitno da mi kao odrasli, naročito svoju decu, učimo našoj veri, našoj istoriji, da ih vodimo u crkvu. Znate, danas, mi smo pametan narod. Mi smo jedan dobar narod, ni gori ni bolji od ostalih. Šta više, imamo primjerke izuzetno pametnih ljudi. Znate, i to na univerzalnom planu, što nije baš tako jednostavno i zastupljeno u svim narodima.
E, hoću da kažem da mi zapravo imamo vrlo često genijalne primjerke i pojedince u našem narodu. Međutim, to nije dovoljno. Nama su potrebni genijalci, ali nama su i potrebni i sveci. Nama su svetitelji potrebni. Jer genijalac je tu da naslika predivnu sliku, da izmisli nekakav novi stroj, nekakvu novu mašinu, neku novu energiju, neku novu astronomsku formulu. Ali nama su svetitelji potrebni koji će nositi Hrista u sebi, da nam pomognu da prevazilazimo te ljudske slabosti kojih mi imamo kao i svaki drugi narod. I zato trebamo voditi decu u crkvu, učiti ih i pomoći im da okuse Boga. Ne samo da okušaju slasti ovoga sveta, i treba i to, divan je ovaj svet, ali da okuse ukus Boga, pa možda čak, ako je neko od njih pozvan da potpuno preda svoj život Bogu kao što je u monaštvu, u manastiru, da ga ne sprečavamo u tom trenutku, da ne kažemo što me napuštaš, ti me ne voliš, ti si me izdao, ja sam uložio u tebe, šta je sad to? Pa ti si uložio njega da ti on pomogne, eto, da bude uz tebe kad si ti ostario. A zamisli da je on jednog dana jedan budući Sveti Sava ili jednog dana jedan budući Nikolaj Velimirović ili jednog dana jedan budući Patrijarh Pavle. Zamisli koliko bi on duša spasao i pomogao, a ovako će pomoći samo tebi i tvojoj ženi i eventualno nekoj tvojoj rodbini. Znači, da ne budemo egoisti, da ne kažemo budala, puko, prso, ide u manastir, razočarao se u svet. To su gluposti. Zaista, mladić ili devojka, kada su zaista prizvani u monaški život, to je velika radost. Onaj koji iz neke depresije, iz neke propasti u svetu ide u manastir, to je totalni promašaj. On ni u manastiru neće ništa biti bolje. Znači, samo onaj čovjek koji je zdrav i spreman za život. Ja sam upoznavao monahe. Znači, to su ljudi koji su puni života. Oni da nisu otišli u manastir, oni bi bili i dobri muževi, i dobri roditelji, i sposobni ljudi u svetu. Znači, ta priča da je neko otišao u manastir zato što je, ne znam, propao i nije uspeo, taj će propasti i neće uspeti ni u duhovnom životu. I ne sekirajte se ukoliko vidite da neko iz vaše komšiluka ili vaše rodbine u radosti hoće da ide u manastir, pustite ga, jer radi takvih ljudi jednoga dana se još uvek vrti ova planeta. Eto, u tim godinama ovdje u Njujorku i ja sam tako nešto doživeo, daleko od toga da sam ja od svetosti, daleko od toga da sam ja nekakav svetac i daleko od toga da se planeta vrti zbog mene, ali evo ja sam tu, vaš mlađi brat, grešnik, koji iz prevelike radosti koju je primio od Gospoda Boga i oproštaja njegovih grehova iz mladosti, ima želju i blagoslov da to podeli sa vama. I pre neki dan, kada sam još bio u Njujorku, kada sam se vratio sa Floride, zaželeo sam, mada sam to zaželeo naravno još čim sam stigao u Njujork, među prvim stvarima, ali nije bilo moguće da odem u tu crkvu na istočnoj drugoj ulici između druge i treće avenije. To je doduše crkva OCA, Američka pravoslavna crkva. Takav je bio splet okolnosti u to vreme da sam nekako više tamo odlazio, mada sam ja odlazio u našu crkvu Svetog Save na 25. ulici, ali takav je bio splet životnih okolnosti, sam ja ipak odlazio tamo. I o čuda i o lepote i Božijeg blagoslova, ja se rodih na Manhattanu u toj crkvi 1989. godine duhovno. Kao što se rodih 1960. u Beogradu, tako se rodih duhovno, što je po meni mnogo, mnogo, mnogo bitnije. I kao što sam tamo bio okupan kupkom u svetom krštenju,
Tako sam ovde bio okupan u kupki svojih suza koji su tekle iz mojih grešnih očiju kroz pokajanje. I to nije nikakvo očajanje, to nije nikakva desperacija, niti ne znam kakvo razočarenje u životu. Ne, to je nešto potpuno suprotno od toga, to je velika radost i velika ganutost potresnošću i veličanstvenošću života. I pogotovo onog života kada smo zapravo predani Bogu, a automatski se onda i Bog predaje nama. ...25 godina je prošlo od kako sam sedeo u taksiju i išao od Manhattana prema Kennedy aerodromu i odleteo natrag za stari kontinent posle 6 godina boravka ovde. I svih tih 25 godina sam vrlo često sanjao New York, njegove ulice i avenije gde sam hodao, onako prilično izgubljen kao mlad čovek, pre obraćenja, naravno, u veru, tada mi je već sve postalo jasno, ali pre toga, kao mnogim mladim ljudima, nije jasno zapravo kuda vodi ovaj život, šta je ovo. Mnogi ljudi govore, da se vratim u mladost. Ja se nikad ne bih vratio u mladost. Mladost je lepa, ok, možda sam imao malo više kose na glavi, možda su me kolena malo manje bolela, ali mladost je kao nezrelo grožđe, kiselo, od koga trnu zubi. Zrelost, kasnija mladost, srednje godine, onda već ulazak u drugi deo života, starost, to je predivno. Ako čovjek zaista živi sa Bogom i u Bogu, svaki period života ima neku svoju lepotu. Naravno, čak i ako dođu bolesti, ako dođu slabosti, ne vidim dobro, moram da nosim naočare, bole me krsta, jetra, žuč, nema veze. Kao što kaže Sveti Isak Sirijski, šta god ti se dešava sa telom, smatri za snoviđanje. To je nebitno. Bitno je šta ti se dešava u duši i u tvome duhu. A u duši i duhu se dešava sve ono dobro kada smo sa onim koji nas je stvorio i uveo u ovo postojanje. 25 godina ja, iako sam onako prilično zgađen, izgrožen nad Amerikom i Njujorkom, odleteo i pobegao natrag na stari kontinent u Srbiju, ipak je ostalo puno ljubavi u meni za taj grad, za ovu zemlju i za divne ljude koje sam ovde upoznao, a pogotovo što sam upoznao Sina Božijega, Hrista, Isusa, baš na tom ludom, čudnom, harizmatičnom, provokativnom, neopisivom Manhattanu, jednom specifičnom mestu na ovom svetu, zaista moram da priznam, koji je mnogi moje prijatelje progutao, ali mnogima od nas je dao neke nove vidike. I tih 25 godina sam želeo da se vratim, da prođem opet tim ulicama i avenijama i nekako sam bio siguran da će se to desiti. Nisam znao kada. I evo desilo se. Seo sam na voz iz New Rochella, sišao na Grand Central Station i pošto volim da lutam po New Yorku, to sam od uvek voleo, krenem peške dole downtown, 3. avenijom, i nisam se nadao ću tako emotivno to da doživim. Sve te neke slike, sve ti neki događaji, ljudi, prošlost, ta mladost koja je bila onako zbunjena, puna nekog entuzijazma, ali vremenom bez Boga, neuhranjena, omršavela duhovno, polako počela da posustaje i da prelazi u jednu starost. Jer mladost i starost su relativni pojmovi. Čovek koji nosi duha svetoga u sebi,
on je mlad, makar koliko godina imao. A mlad čovjek po godinama, ukoliko nema Boga u sebi, nego samo juri za telesnim zadovoljstvima, hedonizmima i karnalnim željama ovoga sveta, on vrlo brzo se zasićuje i postaje starac. Mladi starac. Jer nema tu svežinu, nema to zelenilo Duha Svetoga u sebi, koje se stiče kroz molitvu, liturgiju, uvide u lepotu Božije tvorevine. I tako, hodajući trećom avenijom prema downtownu, čitav jedan film, čitav jedan život je prolazio kroz moj um, kroz moje sećanje, kroz moje srce. Na momenat su to bili mučni osjećaj, neke tuge, neke teskobe u to vreme u kojoj sam ja živeo, onako obnevideo, ne videći kuda idem, u jednoj nesreći zapravo, jednog mladog čoveka koji je spolja bio veoma uspešan, da se razumemo. Ali ta dubinska praznina, u stvari, koja dolazi od ovoga sveta, ako nije ispunjen onim gornjim svetom, ako se ispunjen samo ovim donjim svetom, to je jedna praznina. Ali ako je taj spoj gornjeg i donjeg sveta u našoj duši, onda je i naša radost i naš uspeh, success, kao što ovde vole da kažu. Successful, to be successful. I u tom hodanju prema downtownu su se menjala tako ta osjećanja. Svetla, tamna, bolna, radosna. S jedne strane bolna i tako stisnuta, sećajući se tog nekog stisnutog stanja moga srca, a onda radosna, sećajući se promene i otkrivenja lepote života i smisla. I tako polako u tim promenama stanja u mom duhu sam se polako već približavao mom poznatom kraju od 14. ulice, već dole naniže, počinje Lower East Side, East Village, gde sam proveo 5 godina i tu sam se osetio kao i prosto nemam taj utisak kao da sam u inostranstvu, kao kad odem u Berlin ili u Beč ili u Minhen ili ne znam gde, ovde kao kod kuće, pogotovo East Village, sa onim svojim malo bohemskim, jel da, kafićima, sa već malo onako nekonvencionalnim izgledom mladih ljudi, umetnika i tako dalje. Ali moram jednu stvar, ja tako stalno pravim digresije, ali ipak obećavam, završit ću misao, doći ću do onoga. Šta sam primetio u Njujorku, što me onako malo razočaralo? A to je zapravo, pogotovo dole u tom bohemskom delu, umetničkom delu, jel da, Njujorka, koji je dole downtown, east, znači niži deo Manhattana, bilo da je West Village ili East Village, tu je taj umetničko-bohemski deo, gde je uvek bilo tako ljudi koji su drugačije izgledali od ovog ostalog sivog dela japijevske Amerike, kojima je samo u glavi posao, kako će se dodvori šefu, kako će da ima bolji položaj na poslu, kako će, jel da, i da prevari i da odgurne nekoga na putu ka napretku u svojoj firmi. Mladih ljudi koji su potpuno bez neke kreativnosti, bez neke dubinskog odnosa prema životu, bez neke harizme, ljudi kojima je samo stalo da ugode šefu i da napreduju u poslu, u tom drugom delu Njujorka, kao i u nekim delovima Londona, kao nekim delovima Barcelone, Berlina, Beograda, nalaze se ljudi koji su drugačiji, koji na neki način žele da pokažu da ne žele da učestvuju u sivilu svakodnevice i tom jednom, da kažemo, jednom siromašno duhovnom svetu kome je samo dolar važan. Pa čak u to vreme je bio taj punk rock i bilo je jako provokativnih ljudi, sa mladih, sa jako provokativnim izgledom, sa nekim čiroki frizurama, sa nekim zihernadlama, iglama, probodeni i tako dalje. To je zaista jezivo izgledalo i oni su svi, mnogi od njih, teško nastradali, ali ipak je to bio neki bunt,
ipak je to bio neki pokazatelj da oni ne žele da učestvuju, da ne žele da se poklone dolaru i bankarima i banksterima. Banksteri su zapravo kombinacije bankara i gangstera. To su oni koji vladaju ovim svetom i koji žele od ovoga sveta da naprave svoju prćiju gde će ostalo čovečanstvo raditi kao nekakvo ultra novo roblje, jedan ultramoderni robovlasnički sistem, ali nažalost vidim toga više nema. Naravno, meni nije stalo da vidim pankere i narkomane i klošare po ulici, ali i taj mladi čovek koji sedi na nekom stepeništu izdrogiran ili u nekakvoj, u čudnom nekom, i to je neki njegov krik, njegove duše, jer ne želi ovakav svet kakav je krenuo u pogrešnom pravcu. Ne želi tu hladnoću, taj deficit ljubavi, prijateljstva. Nažalost, nije imao ko da ga nauči da na drugi način iskaze taj bunt i stekne tu radost, kako se eto meni, hvala svim nebesima, dogodilo, a ja sam bio isto na njihovom putu. I nije meni stalo da ja danas u East Village-u vidim narkomane i pankere, ali vidim da su i oni oterani, da im je sprečeno da pokažu taj bunt, da su morali da se poklone idolu ovoga sveta, da su morali da se pokore i ponize i prihvate na neki način žig. A ne mislim o nekakvom žigu, šesticama i karticama, ne ulazim ja u te apokaliptičke priče. Za svakoga je apokalipsa i kraj sveta njegova smrt sama. I za to mi moramo se spremamo. Ali ipak vidim da su zgaženi, ukroćeni, pripitomljeni. Znači, bez bunta, bez slobode, bez hrabrosti, nema života. To je jedna zombiranost, to je jedna ispranost mozga, a to je svuda tako. Tako nije samo u Njujorku. Nema više ni tog bunta u Londonu. Nekada si imao na Piccadilly cirkusu, imao si pankere, hipike, raznorazne čudne mlade ljude koji su se bunili protiv kraljice, protiv governmenta engleskog, protiv tog jednog moćnog pritiska da niko nema svoje mišljenje, da niko nema svoj stav, nego da su svi poslušni robovi ispravnog mozga i da su zapravo svi podjarmljeni, zašto ne reći samome satani. Ali, Bože moj, takav je svijet u kome živimo. Ja verujem da će ponovo čovečanstvo shvatiti gde je krenulo i da će ponovo neki bunt da se pojavi. Naravno, ne neke revolucije u krvi da će nevini stradati, ali ponovo da kažemo ne, nećemo tako. A najbolja revolucija i najdivnija avangarda je zapravo pravoslavlje. Od uvek sam želeo da budem avangarda. Od uvek sam želeo da budem prvi u nekim, eto tako da kažemo, kulturno-umetničkim dešavanjima u ovom svetu. I tek kad sam otkrio pravoslavlje, shvatio sam šta je prava, iskrena, istinita avangarda. I konačno, prošavši kroz East Village, na kraju krajeva, radujući se, znajući da, eto, Bog me je spasao, Bog mi je dao snage da se otrgnem iz tog jednog ipak bojemsko-umetničkog života koji vodi u smrt, ako nije suočen sa time da ko je vrhovni umetnik, ko je taj vrhovni davaoc nama naše inspiracije u svim našim životnim kreacijama, makar sam i samo i kuvar i domaćica, makar čistim ulice, ili sam naučnik, ili sam umetnik, zapravo uvek to dolazi od Duha Svetoga. Ako je umetnik, naučnik, sportista svestan da mu to dolazi od vrhovnog tvorca i kreatora i umetnika, onda to ima smisla. I u toj radosti konačno, eto, dolazim i do istočne druge, do crkve pokrova Presvete Bogorodice,
zvonim na vrata i izlazi moj prijatelj, moj brat u Hristu, otac sveštenik Kristofer, Amerikanac, rođen u Čikagu, inače Rumun, rumunskog porekla, koga sam u to vreme upoznao u toj crkvi, on je tada bio pomoćnik sveštenika, tadašnjeg paroha, oca Makarija Rosela, Katalonca, koji je tada u to vreme tada tu bio arhimandrit i paroh. I odjednom ušavši u tu crkvu, kao da sam ušao u vremeplov, kako sam i naslovio ovu pesmu koja nije konkretno povezana sa time, ali zaista kroz molitvu, kroz boravke na tako nekim mestima, mi kao da ulazimo u vremeplov. I zaista u tom trenutku sam u toj crkvi bio kao u vremeplovu, setivši se potresnosti toga događaja i tih predivnih momenata kada je došlo do neopisive transfiguracije moga života, preobražaja tada u to vreme, progledavanje u duhovni svet, uviđanje da ima živoga Boga, da život ima smisla, da život nije samo tu da ugađamo svome telu, a kada se razbolimo i kada vidimo da je jedino to što nam je imalo to telo, imalo tog seksa, imalo te hrane, imalo tog putovanja, ako vidimo da u nekom raku, nekom karcinomu, nekom dijabetesu, mi gubimo sve to, mi automatski ulazimo u depresiju i među prvim stvarima koje nam padaju na pamet, to je suicid, samoubistvo. Shvativši zapravo da život ima predivan smisao, predivnu veličanstvenost, to su momenti koji zaista potresaju ljudsko biće iz najdubljih korenova. I to iskreno želim svakom ljudskom biću na ovoj planeti da spozna Tvorca univerzuma i da doživi taj predivni nadkosmički potres najdublji dubina svoga bića. I zagrlivši oca Kristofera kao najrođenijeg brata, on je kasnije, još dok sam ja bio tu, postao đakon, a zatim kada sam ja već otišao, postao je i sveštenik, otac Makarije Roselo je otišao prvo u Meksiko i onda se vratio u svoju postojbinu u Španiju, zapravo na Majorku, ostrvo Majorka. I onda sam sa njim prolazio kroz tu crkvu kao kroz neke dvorane, neke moje istorije, neke moje prošlosti, predivne, radosne. Ja sam u to vreme njegov rođak, Daniel Breno, Brazilac, pravoslavni, je mene učio u toj crkvi, pošto je to jedna velika protestantska crkva koju su u Rusiji otkupili početkom 20. veka i onda je to nastala OCA crkva. Provodio me kao kroz neku dvoranu prošlosti i tu sam nailazio na neke svoje ikone koje tu stoje već eto skoro 30 godina i to su bili zaista potresni, divni momenti. Onda smo ušli konkretno u sam dvoranu crkve i osjetio sam miris tog parketa na kome sam stajao kao mlad čovjek od svojih 29 godina, naravno ne ni toliko više mlad. I pamtim miris tog parketa i krckanje na kome sam stajao pred Bogom, pred tim ikonostasom, pred tim krstom, raspetim Hristom. Tamo je sveštenik služio službu, tamo je hor pevao, a ja sam u dnu te crkve goreo u pokajanju, obliven suzama, radosnicama i tugovankama i tako putovao kroz vreme, kroz svoj život, pamteći i ponovo taj miris tog parketa i tog pucketanja tog parketa mi je govorilo da je i dan danas živ Bog i da me vodi, da me voli i da me čeka. I sećam se tog krsta raspetog Isusa i ja sam bio razapet na krstu svoga greha dok je Hristos bio razapet na krstu greha ovoga sveta,
On nije bio razapet na krstu svoga greha. On je bio razapet na krstu svečovečanskog greha. A ja sam u Njujorku u to vreme bio razapet na krstu svoga greha. I tako on raspeti i ja raspet, ja stojim, tamo teče liturgija, meni teku suze, ja kažem, Gospode, evo me, došao sam. Evo me tu ispred tebe, došao sam kući, vratio sam se. Oprosti moj život i blagoslovi moju budućnost. I zaista tako i bilo. I onda smo seli i evocirali uspomene i zaista to je bio jedan predivan, veličanstveni moment, jedno divno popodne, setivši se svih tih dana. I onda smo malo tako razgovarali o životu, ko je gde završio, šta je, kako je, kako je gde bilo. I eto, malo tako i nekih stvari što se dešavaju u našoj crkvi. I opet me podsjetilo, eto, malo i na te naše sukobe, ovde naše srpske, srbijanske, i tako dalje, da ne kažem samo srpske, odnosno sve srpske, i srbijanske, i crnogorske, i bosanske, i hercegovačke, i svih Srba gde se nalaze na svim srpskim zemljama. Ali eto, dok smo razmenjivali tako neke ideje, kaže, a, ne sekiraj se, kaže. A, kaže, i Rumuni, kaže, isto vrlo dobro znaju da se svađaju između sebe. I to dobro znaju da se svađaju. Znači, to je jedna ljudska priroda da se deli između sebe. Ja sam vrlo često sklon da kritikujem naš narod, ali isto tako i da ga hvalim i da kažem da je taj narod pun ljubavi, pun gostoprimstva. Imao sam prilike da upoznam i Ruse, da upoznam i Grke i da upoznam grčku mistiku i dubinu njihove teologije i da upoznam molitvenost i dubinu ruske duše. Ali jednu vrlinu nisam našao skoro nigde toliko kao što ih ima kod Srba, a to je gostoprimstvo. A to zapravo nije ništa drugo nego do ljubav. Jer kad tebe neko dočeka i sve ti iznese i svoje srce i sve što ima u kući, to je ništa drugo nego ljubav. Vrlo često, ajde da ne kažem vrlo često, ali dešavalo mi se i kod braće Rusa i kod braće Grka da naiđem na jedan tako zid i na Svetoj Gori i u Belorusiji i ovamo i onamo. Pogotovo kad ti nešto treba. No kad dođeš u posetu, to je ta vizantijska, jel da, ljubaznost. Međutim, i to je fino kad tako dođeš u posetu. Onda će te ugoste, napravit će te, stavit će ti krunu na glavu. Međutim, ako ti zatreba nešto, ako si došao sa nekom potrebom, onda može se desiti da naiđeš na zid ćutanja i povlačenja. I onda u stvari ti postavljaš to jedno osnovno suštinsko pitanje kada dolaziš u kontakt sa drugim čovekom, voliš li me ti, čoveče? Voliš li ti mene, oče monaše iz tog i tog manastira? Voliš li ti mene, oče igumane? Voliš li ti mene, oče svešteniče, iz te i te crkve? I zaista, kod nas, u našoj jednoj kući, gradskoj, seoskoj, u našem nekom manastiru, ako je došao gost, pa kakve veze ima da li je prošao obrok? Kakve veze ima koliko je sati u toku dana ili u toku noći? Sve se iznosi, ustajemo iz kreveta, ako treba zvonit ćemo zvona, jer u tom trenutku je došao brat, u tom trenutku je došao Hristos. To nema svuda, a to kod nas ima. Ja sećam dok sam živio u Dečanima. Jedna od osnovnih naredbi, da ne kažem blagoslova, tadašnjeg igumena Teodosija, a potom njega Raško-Prizrenskog episkopa je bilo, kada gost dođe, sve se prekida. I onaj koji ima blagoslov, predaje sebe čoveku koji je došao, jer u tom trenutku ti u stvari prikazuješ svoju svetost ili svoju bednost. Da li voliš čoveka koji je došao, da li ćeš mu ukazati čast njegove ličnosti i da li će on od tebe, iz tvoga manastira, iz tvoga doma otići utešen, obradovan ili će otići smrknut i zbunjen.
I to je ono što mi treba da sačuvamo, jer ga imamo, trebamo da razvijamo sve više i više. Kada dođe brat, bilo da smo otadžbine ili rasejanju, ili sestra, a mi nismo baš najbolje raspoloženi, ili možda pripada nekom drugom kulturološkom krugu, možda dolazi iz komunističke porodice, ili iz Ljotićevske, ili iz nekakve druge, ma kakve to veze ima? Jer moj brat u Hristu, jer to čovek pre svega, a pogotovo da li je to moja krv, list moje gore, pogotovo u inostranstvu, da budemo brat bratu kao tvrdi grad, kao što se kaže u Svetom pismu. Zato je jako važno, radi svih nas, da su naše zajednice jake, da brinemo jedni o drugima, da se volimo, da pomažemo jednim drugima. Kad neko dođe odavde, odande, da se potrudimo, da ga prihvatimo, da mu pomognemo, a ne da se radujemo kada nije uspeo. Jer, za Boga, nad njegovim neuspehom moj nekakav uspeh je još veći. Tada je tvoj uspeh, brate ili sestro, jad i beda. Ako si se nasladio, makar i u svom srcu, što onaj brat ili sestra nisu uspeli. Naravno, ja znam, ovo što pričam, to je utopija i nećete me vi svi poslušati. Ali moje je to da kažem. Ja sam okusio tu ljubav Božiju, znam koliko je vredna, znam koliko je korisna, znam koliko je potrebna i dalje ću govoriti o tome. Pa ako ne danas, ako ne sutra, onda za 5 ili 10 godina, kada budemo ušli u neke svoje krize, setit ćemo se reči koje je govorila nama, ko nam je crkva govorila, i uz Božiju pomoć jednoga dana ćemo biti narod da će neko da kaže da, to su Srbi. To su jedan kvalitetan Božiji narod koji se vole, koji se drže i koji vole drugi narod. Mene je moj otac tako vaspitao. On imao prijatelje zaista među našim bukvalno vekovnim neprijateljima. A to su Šiptari, to su Hrvati, to su Nemci. Znači, on je imao bliske, gotovo bratske prijatelje među tim ljudima drugih vere, drugih nacija, koji su bili u svakom trenutku spremni bukvalno da ne znam šta učine za njega. Zato što je on voleo ljude. I nekako na neki način je to meni preneo. I ja kada sam, dok sam živeo u manastiru Ostrog, pa odlazio u posetu jednom mesečno, neki put i češće, skoro pune 2 godine u manastir, u zatvor Spuž, gde sam nailazio na najokorelije kriminalce, ljude, višestruke ubice, razbojnike, narkodilere, dno ljudsko. Kada mu pokažeš da ga iskreno voliš, da poštuješ njegovu ličnost, bez obzira koliko je on pokvaren, u tim trenucima dolazi do neke promene. Znači, ljubavlju ti od zvera činiš čoveka. Tako isto i sa našim neprijateljima. Moj otac je bio profesor u Višoj medicinskoj školi u Beogradu i u to vreme je bilo jako puno Albanaca sa Kosova, takozvanih Šiptara, koji su dolazili, prema kojima je on bio kao prema rođenoj deci. Oni nisu, njima to nije bilo jasno. Vidite, jedan Srbin. I onda su davali besu i bili spremni krv da mu daju. Kad je odlazio na Kosovo, i pogotovo one teške dane, on je imao takav bodyguard. Oni su rekli, ovo je naš profesor. Ne sme niko da ga pipne. Profesor, samo reci šta ti treba. E, to je to kada mi nastupamo sa ljubavlju. A kada nastupamo bez toga, ili onda tako se i nama vraća. I nama će onda tako da se vrati uvek kao bumerang koji će nas da povredi. Vilin konjic. O, kako je potresno i lepo ranim jutrom posle službe Bogu, srcem punim mira od molitve, gledati u još usnule gore i bregove i one još dalje stopljene sa horizontom
pokrivene kao pokrivačem plavom izmaglicom. Planine su ove bile tu, još će biti, a ja sleteh ovde na njih juče kao leptir na cvet da se meda napije. I već koliko sutrašnjega dana uvenuće i on i taj cvetić mali i samo će nešto malo praha ostati od nas. Iz tog praha nov će cvetak nići i novi će vilin konjic jutrom novim pun radosti postojanja s njega nektar piti i tako će ko zna koliko još dugo biti dok onaj koji je sve to pustio u pokret jednom rečju ne zabrani ovoj zvezdi da se vrti. Neka prođe ovaj dan, može brzo ili brže, i neka se prah moj razveje po zemlji i neka ga vetrovi raznesu kud žele, ali zato duh moj večno živ ostaje da traje i mene samo jedna stvar u životu brine, da li će to biti u dolini svetla ili tmine. Zato, kad ovo telo prah pređe i nestane, molim ova brda, šume, ptice i cvetove, da se oni čisti bez greha našem tvorcu mole, da prihvati moj duh i večno ga nastani u one nezalaznom svetlošću obasjane svetove. Hvala vam. Hvala, oče Arsenije. Ja mislim da je ovo jedno divno predavanje i pouka svima nama, braćo i sestre. Ja bih možda zamolio oče Arsenije da se večera prvo, pa onda možda ako ima pitanje umeđu vremenu, želite odmah da... Pa ja mislim da nema neke prevelike potrebe za pitanjima, je li tako? Nego da mi lepo krkamo. Možda neko ima. Pa dobro, eto, ako neko ima, neka pita. Neka digne ruku. Oče Arsenije, imam jedno pitanje. Da. Moja majka je postila svaku po 40 dana samo na vodu. Da. Nikad kapulja, ništa, čista voda. Dobro, to je podvig, podvig. Ona je se pričašćivala samo jedan put u toku posta. Dobro. I ja znam za to dok sam živjela tamo u Srbiji. Ali ovde sam videla da se mnogi dolaze verovatno uz blagoslov oca da se prečešćuju recimo dva put nedeljno, tri put nedeljno, veoma često. U toku posta ili? U toku posta. Da, da, da. Dva, tri dana i svake nedelje obavezno. Da. Da li je to u redu? Mene to zanima. Naravno da je u redu, pogotovo u toku posta. Mi se moramo prečešćivati što češće. Naravno, moramo da vodimo računa kako živimo. Naravno. I to je blagoslov, zvanični blagoslov crkve, da se trebamo pričešćivati često i kada se mi pričešćujemo često, mi na taj način i živimo tako jer znamo da prijemo telo i krv Hristovu u sebe. Znači, to je apsolutno u redu i to je potrebno i pre svega mi hrišćani na liturgiji kada smo pozvani, apsurdno je da ne prilazimo da se pričešćujemo i apsurdno je da se pričešćujemo jedan po dva put godišnje. To je kao kad bi čovek ručao jednom u 15 dana. Znači, apsolutno je to blagosloveno, van posta nećemo sad dva, tri puta nedeljno, ali apsolutno, ukoliko imamo blagoslov, možemo se pričešćivati svake nedelje, nema potrebe za ekstra postovima, postimo sredu, petak, četiri velika posta i uglavnom, kako nalaže crkva, veče pred pričešće postimo, to je obično subota uveče, od pet popodne ne mrsimo, ispovedamo se, imamo svoje molitveno pravilo i prilazimo u pokajanju, radosti i ljubavi, u svesti da nikada nećemo biti dostojni, ali da je Gospod došao baš radi nas grešnika, a ne tamo radi nekih pravednika koji, jel da smatraju da moramo da, ne znam, skapavamo od gladi, da dubimo na glavi, na trepavicama, da bi smeli da se pričestimo. Zato trebamo biti poslušni crkvi, kao što je nekada bilo u neka zdravija vremena, pa se brat ili sestra ne pričeste dve ili tri nedelje, sveštenik pita o čemu se radi. Tako da trebamo primati telo i krv Hristovu, jer to